Pesmica Da li je to moguće? Kada deca neće, kreveti sami idu na spavanje, uzimaju ćebat i jastuke i spuštaju se da odmaraju. Da li je to moguće? Kada deca neće i kažu da je mućak, tada viljuške i kašike same odlaze na ručak. Da li je to moguće? Kada deca neće i samo plaču, tada rančevi idu u vrtić i sami na police skaču. Da li je to moguće? Kada deca neće i kao gliste se razvlače, tada suknjice i pantalonice same obuvaju patofnice. Da li je to moguće? Kada deca neće i neće da hoće, tada mame i tate menjaju ploče. Da li je to moguće?